vreme i ljudi. Vreme i ljudi. Vreme i ljudi. Radojka Tomić rođena je u Globoderu kod Kruševca avgusta 1923. godine. Njeni preci bili su naklonjeni muzici. Deda Mata bio je guslar, a otac Tihomir harmonikaš. Gledajući krišom kako njen otac pokazuje, svira i obučava decu, Radojki se učinilo da ona može to da nauči, baš kao i oni. Kradom, da otac ne vidi, probala je ponešto da odsvira i videla da ju to dobro ide. Posle toga njen ujak Vojislav Popadić, harmonikaš i otac Tihomir, pružili su joj svu neophodnu pomoć, pa je odmah krenulo dobro, čak i neočekivano dobro sa učenjem. Brže je napredovala od drugih učenika. Radojka i harmonika ostadoše nerazdvojni, jer uskoro počeše javni nastupi samostalno. Globoder je mesto koje je proslavila Radojka Živković, rođena Tomić. Rodila se 24. avgusta 1923. godine i njeno detinjstvo obeležila je deda Tikina harmonika. Tihomir Tomić je bio Radojkin otac i mogu slobodno da kažem jedan od prvih harmonikaša u Srbiji i pošto je bio poznat, naravno da je imao učenike svoje, a Radojka, tada devojčica od 4 godine, krala je zanat, pošto je tada za žensko dete bilo da se bavi nekim drugim stvarima, a ne da svira harmoniku ili da radi taj muški posao, kako se govorilo u to vreme. Jedan od Tikinih učenika bio je i Tine, kasnije Radojkin supružnik i saputnik, tako da je ona u jednom trenutku krišom učila da svira harmoniku kada Tihomir nije bio tu. Majka Darinka je krila od Tihomira da devojčica uživa da drži harmoniku, da vrlo lako uči i da je veoma brzo prestigla sve Tikine učenike koji su godinama učili kod njega.
Kad je Tihomir shvatio da u stvari od sudbine ne možete pobeći, svu svoju pažnju i ljubav usredsredio je na Radojku, postao je njen učitelj i verni pratilac. Njegova ambicija je stvarno bila neverovatna, valjda je on prepoznao da ima kod kuće Wunderkinda, kako su je nazivali mnogo godina kasnije. Radojka je brzo napredovala, brzo učila i Tihomir je shvatio da ima kraj sebe jedno čudo od deteta i da mora da jednostavno pokaže svetu šta to dete sve ume i šta to dete sve zna. Samo tvoju tugu želim harmoniko ljubavi. Tihomir veoma rano, sa njenih nepunih 9 godina, odvojio je u Radio Beograd, gde je u stvari organizovao njoj audiciju. Radojka je tu oborila sa nogu tadašnje predstavnike Vukodragović, mislim da se zvao Mihajlo Vukodragović, i Radojka je dobila tada neku minutažu svoju na Radio Beogradu, a Tihomir nije gubio vreme, tako da je Radojka kao jedno detence išla i na razne festivale, boga mi svirala je, pojavljivala se i u tadašnjim gradskim kafanama u Kruševcu. Kao i na koncertima u kafanama Nacional i Solon u Beogradu, u Vrnjačkoj banji i drugim mestima. I svi su dolazili da čuju to čudo deteta. U Kragujevcu na javnom takmičenju harmonikaša Jugoslavije Radojka sa 12 godina starosti zauzela je prvo mesto. Tika je spremio svoju ekipu dobro, otišlo je njih troje, znači Tine, Radojka i Tihomir su bili takmičari. I ono što je bilo interesantno da je Radojka kao najmlađa tada osvojila prvu nagradu, Tihomir je osvojio drugu nagradu, a Tine treću. Eto, to je bio uspeh veliki za Tihku Globoderca i za njegovu ekipu. Radojka se kao popularna umetnica sve češće čula na talasima Radio Beograda. Ponuđen joj je ugovor da ide u Hollywood i nastupa sa tada čuvenom umetnicom Shirley Temple. "Ne bih je pustio da mi Ameriku daju", odgovorio je njen otac Tihomir. Njena dalja karijera, posebno posle Drugog svetskog rata, kada već kao Radojka Živković ide veoma velikim uspehom i dobija laskave ocene od stručnih lica, a stiče sve veću popularnost od ljubitelja dobre narodne muzike. Radojkinom udajom ova umetnost se nastavlja kao ansambl supružnika Radojka i Tine Živković. Zatim im se pridružuje frulaš Sava Jeremić. Thank you.
Radojkina slava vrtoglavo kreće ka gore. Festivali, vežbanja, sviranja po Sarajevu. Tada je nekako Tika više voleo da ona, ne znam sad šta je bio razlog, ali nekako je bila više omiljena u Bosni. Imam utisak i da je puno svirala u Sarajevu i na Iliđi i to se kasnije i videlo. Ti pevači sa kojima ona sarađivala uglavnom su bili iz Bosne. Nana si mlada udala za Tineta, naravno Tine je bio 5 godina stariji od nje, mladi su se uzeli, baš ono u vreme rata, Tine iz Mrmoša, Nana iz Globodera i imali su i neke svoje lepe i teške trenutke, ali eto, valjda ih je sudbina spojila, je dva divna umetnika i dva divna čoveka sa kojim mogu slobodno da kažem da se ponosi ne samo Srbija, nego i bivša Jugoslavija, gde su baš su bili poznati. Ono što je možda bacilo senku, u vreme komunizma, moram to da pomenem, Radojkin ujak je bio blizak tada Kraljevini Jugoslaviji i bio je, mogu da kažem, blizak Draži Mihajloviću. Tako da Nana i Tine nisu baš bili u milosti komunističke Jugoslavije i Josipa Broza. Tako da su trebalo je mnogo truda i mnogo vremena da ulože da mogu da dobiju vizu da uopšte napuste zemlju i da mogu da gostuju van teritorije Jugoslavije. Tako da su krenuli turneja Amerika, pa onda kasnije Australija. Mislim da su svuda rado dočekivani. Kaže što je njima lepo. Jeste lepo, oni vole da sviraju, vole publiku, publika voli njih, sve lepo. I zarađuju. Ali, način na koji se to odigrava, to je strašno. Ja sam njega, on je mene zamolio 70. godina da ja, da se uključim u to, da njemu pomogne. Ja sam to radio negde od 72. 3. godine, pa dok on nije umro, 85. ja sam bio u velikom problemu. I kad pomisli čovjek šta je on radio, stvarno ne može da se opiše koliko je to teško. Prvi put su izašli ovde u Jugoslaviji, su stvarno bili jako poznati. Međutim, do situacije dok oni nisu otišli prvi put, na veliki put, u Ameriku 57. godine, znači još je situacija Amerika, mi, nije važno ko šta sve, još se, ovi su oni i tako dalje. To je bila prva velika turneja gde su ostali 6 meseci. Možda samo da jedan kratak podatak. Mama to uvek je pamtila i to je uvek bilo uživanje da priča kako je bilo lepo na putu jer si išli brodom Queen Mary. 4,5 dana u jednom pravcu i 4,5 dana u drugom pravcu. I tamo su čak i svirali. Ono što je najvažnije, da kad god su otišli negde, a to je na primjer, to što te kaže prvi put u Americi. Naravno da je bilo tu željni oni koji su otišli, napustili Jugoslaviju iz raznih razloga, nije bitno. Kad su i bili prvi put u Australiji, 72. godine, to je bila jedna grupa koja je praktično bila grupa iz Jugoslavije, nisu samo oni bili, ali oni su bili tu sa nekim pevačima, što kaže ono glavni. Na aerodromu u Sidneju ih je čekalo preko 1000 ljudi koji plaču. Znači, tu su neke dirljivosti koje više nema. To su neke stvari u nekom vremenu koje su prošle. Vreme sada je dostupnost u svemu i svačemu i sada više nema toga, nema čežnje, nema ničega od svega toga. Moj otac imao veliki problem, pre svega ja sam zaboravio da, mislim, glupo i da pričam, ali ajde da ispričam detalj. On je bio vozač, ona je morala da bude suvozač. U bilo kojoj kombinaciji, kogod da vozi, ona je suvozač. E sad, ona ne zna da vozi, nema nikakav osjećaj za vožnju, ni za prostor, ni za brzinu, ništa nije važno. U svakom slučaju, ona kad misli da se uplašili, da je nešto, ona kaže lakše. Znači, lakše je jedna reč koja je ostala za njom, ali to ne podrazumeva samo lakše, lakše, lakše. Nego levom rukom, pošto je ona suvozač, ona levom rukom, ako čovjek ne shvati o čemu se radi, ona ga udari po glavi.
Znači, moj otac je dobio takve silne udarce da ja ne znam, mislim, on je imao verovatno i neki put i potres mozga. Znam samo da nisu bili u Japanu i Kini. A ostalo, Azija, Afrika, gde je bilo naših ljudi, tu su bili oni. Znači, dolazili su, ispunjavali ono najlepše što su i mogli da očekuju. Mislim da su održali neki podatak, postoji 12.500 koncerata, a mislim da je u dobrotvorne svrhe bilo oko 2.500 koncerata, što je stvarno impozantno. Znam da su išli svuda, nije ovo kao sada bilo vreme, nego su oni po selima išli, organizovali koncerte, pa i ovdje u našem kraju. Sećam se da moja majka je bila upravnik kulture, doma kulture u Pepeljevcu i sećam se kad su oni došli tada, to je bilo, dolaze Radojka i Tine u Pepeljevcu, u domu kulture, stvarno to se sjatilo svi da ih vide, znači bili su stvarno skromni ljudi i veliki umetnici, išli su baš po selima, ja znam, i umorni i sve iz koncerta u koncert. Tine je sve sam vozio, on je i sam postavljao zvučenja. Znači, ta energija njihova, to je bilo nešto neverovatno. Radojka je sa svojim ansamblom širom sveta pronosila lepote naše muzičke tradicije. Dobija brojna priznanja na festivalima, programima radija i televizije. Najviše na svetu je mrzela takozvani prazni virtuozitet, koji ničemu ne služi. Ona meni stalno priča, sine, pa ovo može, ovu cirkusu radi. I se kaže, ja ne razumem šta ljudi hoće da kažu. Neko ko strašno brzo svira, ne zato što ona ne ume ili ne može, nego jednostavno zato što to ne potpada pod muziku. To je neki cirkus, to je skok salto mortale ili bilo šta, ona to jednostavno nije volila. Ona se bavila time, međutim ono što ona postigne, to je jako teško. Tehnološki je teško. I ljudi su neki pokušavali, neki su Boga mi uspeli, da mogu da odsvire, nije važno da li to njima pripada kao način izražavanja, ali jednostavno mogu da, jako je teško odsvirati. I čak je bila u stanju da bi meni jednostavno pokazala da ona isto tako nešto može. Ona je meni svirala kolo desnom rukom, znači temu, a levom rukom drugi glas sa sve ukrasima. Znači po basovima drugi glas. I to savršeno. Znači nije to problem, a to nju nikad nije zanimalo da to javno pokaže. Kaže, sad da vidite šta sve ja mogu. Ja sam kao dete strašno voljela da uđem u Radojkinu sobu. Kad uđete u tu sobu, tu nema zidova. To je sve plaketa do plakete, zahvalnice. Žao mi je što nisam izbrojala, ali to je bilo dva zida prepuna zahvalnica. A onda na policama tri zlatna mikrofona, a onda idu zlatna long playka. Tada se to tako... long play ploče su se tada prodavale, imale puno zlatnih long playki i srebrnih. To su bile plakete, zahvalnice za humanitarni rad i nagrade koje je osvajala kao interpretator, kao kompozitor. Nagrade od prve one koje su krenule su bile baš od njene 12. godine i nizale su se, verujte, bukvalno sve do njene smrti. Brojne su njene nagrade i priznanja. Langolen Engleska, prvo mesto u grupi za narodnu muziku 1954. godine. Nacionalna nagrada Carevac 1966. godine. Više puta osvojen zlatni mikrofon. I prvo mesto na učešću na konkursu Talenti sveta održanom u Americi. Snimljen je i dokumentarno-muzički film Radojka, snimljen za UNESCO 1956. godine. Uvek ih rado gledamo i slušamo. Dali smo im 56.760 glasova i time i u 1970. godini proglasili za najbolji muzički ansambl u radio televiziji Beograd i danas smo ih već videli i slušali u programu. Simpatični i skromni, a veliki umetnici, dobitnici zlatnog mikrofona Radojka i Tine Živković.
Radojka je komponovala vrlo uspešno veliki broj kola za igranje. Njene komponovane pesme bliske su svim narodima i narodnostima bivše Jugoslavije, zato je i čine toliko popularnom. Radojka je, osim što je volela da svira, volela i da peva. I njene omiljene pesme bile su Harmoniko moja mila, Zapevaj mi milo društvo moje, kako je ona to? Zapevaj mi milo društvo moje, do rastanka malo ostalo je. Život će nas razvejati na hiljadu strana, kao vetar lako lišće s grana. Kud god pošli, zdravo došli, što želeli, to imali. Na stazama vašim nek se sunce zlati, prijatelji nek vas sreća prati. I eto, to je bila Nanina omiljena pesma i stvarno je volela te svoje prijatelje, međutim Nana imala jednu veliku manu. Ona kad krene da peva i da svira, tu nema kraja. Znači, to je bilo, žena je bila neumorna. I svi smo se pitali odakle joj ta snaga, odakle crpi tu energiju. Stvarno je uživala, a harmonika, verujte mi, ni malo nije bila laka. Preteška je. Ali eto, ona je, to je bio njen život. Ona je uživala u tome, to je bila njena sudbina. Kao Mozart, jednostavno je rođeno to takvo dete da bude i ispunilo se, hvala Bogu i hvala Nani na svemu. Da još noćas budi sa mnom, kad me duša tako boli, nije važno ko će sutra da me grli, da me voli. Nije važno ko će sutra da me grli, da me voli. Plačem ja, plačeš ti, što su prošli naši divni sni. Želim ja, želiš ti, da se vrate naši divni sni. Možda želiš moju ljubav, jer je nada izgubljena, al' u mome srcu više iza ljuba mjesta nema, al' u mome srcu više iza ljuba mjesta nema. Plačem ja, plačeš ti, što su prošli naši divni sni. Želim ja, želiš ti, da se vrate naši divni sni. Reci, reci šta god hoćeš, makar samo bile laži. Jer ponekad lažni osje Bože boli da ublaži. Jer ponekad lažni osje Bože boli da ublaži. Plačem ja, plačeš ti, što su prošli naši divni sni. Želim ja, želiš ti, da se vrate naši divni sni. Plačem ja, plačeš ti, što su prošli naši divni sni. Želim ja, želiš ti, da se vrate naši divni sni. Komponovala je i pevala. Srce ranjeno, volim sebe u mom selu, nek nas ljubav leči, vraćam ti se, Nano, Kruševljanka,
pesma o sinovima, tebi pevam majko, pesma harmonici, nekada smo ja i ti, niko te neće voleti ko ja, ne igraj se ljubavi, voljeni grade moj i druge. Odakle si sele je isto njena pesma, to je, ja je zovem čarapanska himna, ne znam da li ljudi znaju, je sad nije bila u ovakvoj verziji kao što je danas. Refren je dodao Dragan Toković i ona je sad dobila ovu formu koju ima danas. Odakle si sele, devojano mlada, iz Srbije dragi, od Kruševca grada. Iz Srbije dragi, od Kruševca grada. Dana, al me zovu Danka, o Pančići kažu da sam Srbijanka. O Pančići kažu da sam Jeleče moje, letenice guste, košuljica taka, da sam Kruševljanka. Košuljica taka, ja sam Šarapanka. Njeno komponovanje je stvarno bilo celog života. Ono što je ona možda isto tako volela, kao što je volela da svira, je bilo i pevanje. Nije bila obdarana nekim glasom, međutim imala fantastičan sluh. Neka pesma kaže šta mi srce krije, pevaj, pevaj, društvo najmilije. Kud god pošli, zdravo došli, što želeli. Umela je da frazu napravi, da je izgradi, a ono što je radila sa svojim kolegama koji su s njom nastupali, znači silni pevači iz Srbije, iz Bosne i tako dalje, ona je uvek morala da interveniše u smislu načina pevanja, da im popravi nešto, da im popravi od dikcije do dinamike, do bilo čega, zato što ona volela pevati. I ona je napravila pesme koje samo ona peva. Znači, ona je to i uradila i napravila i snimila. To su bile, ja ne znam iskreno rečeno, ne znam da li je više volela da svira ili da peva. Čmarica rumena ko ruža, najlepše je čaše kada pruža. Vita stasa kao bela vila, lepotom je krčmu začinila. Krčmarice, još vina natoči, da pijemo sve do kraju noći. Život teče, život brzo prolazi, posle svake noći zora dolazi. Život teče, život brzo prolazi, posle svake noći zora dolazi. Zoru dočekaju, jer za brige nikomu ne znaju. Na sudbina svakom deli sreću, krčmarice za domovu vreću.
noći zora dolazi. Život teče, život brzo prolazi. Posle svake noći zora dolazi. Radojka je mnogo putovala i bila daleko od Globodera, ali se najbolje osjećala i odmarala u kratkim boravcima u njenom rodnom selu i porodičnoj kući. Strašno je pogodila i Tinetova smrt. Tina je tad, oni su imali koncert tada u Švajcarskoj i Tina je preminuo posle koncerta i to je bio strašan udarac i za celu porodicu i za Nanu i ja sam stvarno mislila da ona nikad više neće moći da se oporavi, da neće moći da svira. Međutim, to je jedna neustrašiva žena i mislim da je ta Tinetova smrt još njoj više dala snage da ona, eto, nastavi da svira baš zbog uspomene na njega i eto taj njihov život koji su provodili zajedno i bili poznati kao Tina i Radojka. Ono što je nju posebno u starosti možda posebno negativno dotaklo, to je bila priča da je Radojka Živković napuštena od svih i da je u staračkom domu. Verite mi, tad sam u to vreme sam vrlo često se družila sa Nanom, išla sam do Beograda u Lamartinovu 20. To je njoj strašno palo zato što to prosto nije bila istina. Postojala je žena Radojka Živković koja jeste bila u staračkom domu, ali to nije bila ova naša Radojka Živković, harmonikašica. I sećam se s kojom gorčinom je o tome govorila, pa kako ljudi mogu to da kažu, pa svi znaju evo gde sam, pa Lutko pa kaži ja sam ovdje u Lamartinovoj. Stvarno to je strašno nju pogodilo. Ona je uživala da svira, mogla je satima da svira, stvarno je bila neumorna. I mogu da kažem da sam baš u tim njenim danima pred smrt puno vremena provodila u Lamartinovoj 20, družila se sa njom. Smetalo je to što je usamljena, što ne može više da svira, mada i tada je svirala. Sećam se, ja dođem kod nje, ona stavi harmoniku na sto, ja joj pomognem. I harmonika je na stolu, ja je zakopčam, ja pevam, ona svira. I toliko je tada bila srećna, znači, evo ja se sad radujem što sam eto njoj možda ulepšala starost na neki način. A muzički izraz, taj romantizam koji je imala Radojka Živković, to mi je najviše prijalo. Godina sam radio u Simfonijskom orkestru umetničkog ansambla JNA i idem na posao
siđem tamo, znači blizu doma Armija, tu je neka autobuska stanica i vidim dva čoveka koji pričaju, kaže šta čekaš, kaže čekam Radojku i Tire. I ja kažem, onako, znajući da oni nisu tu, kažem, rekao, ja se izvijem, rekao, oni nisu u Beogradu, oni me gledaju u Beogradu, to je bio autobus Radojka i Tine koji su bili vezani kao mehe, tako. Tako da znam, sećam se svega toga koliko je to bilo, koliko su bili popularni, poznati i mogu slobodno kažem i voljeni. Za svoje stvaralaštvo Radojka je, pored drugih mnogobrojnih nagrada i priznanja, dobila 1992. godine Vukovu nagradu, a za istu ju je predložilo Udruženje estradnih umetnika Beograd. Vreme i ljudi. Vreme i ljudi. Vreme i ljudi. Desilo se ne jednom. Znate, ja sam jedini bio van Beograda od učesnika u onoj grupi koja ide na koncert. Ja sam sjedao, Safet Isović i ja, u hotelu Slavija. Nisu bili u istim grupama. I onda, ja sam uvijek, znate, u mom apartmanu imao neko voće, med i tako. I mi bismo uvijek negdje na povratku stali da negdje malo večeramo, ali se desilo to ne uradimo iz nekih drugih razloga, ne bude zgodnog restorana i tako dođem u Beograd, ude ujutru. Ne mogu ja sad u dva ići tam po Beogradu u noćnim lokalima, slučajno. A mi se desilo, neko puta nisam imao tog voća ni meda, ništa, ništa. Idem leći, gladan i gotovo. Ja se odem, kupatilo, završim, obučem pidžamu, meni zvoni telefon Tine. Oni su došli u svojoj kući i stavili, sad je već to 3 ujutro, stavili nešto da pojedu. Oni kažu, pa Tine bre, pa naš Nedžade nije jeo ništa. Daj bre, zove godinu. Tine zove. Mi smo kao odmirali, zvali, Čiča, šta je sada, mi smo nešto desno, daj Bože. Hajde, brzo siđi dole u recepciju, dolazim po tebe. Šta je sad koji... Pa bre, ti nisi ništa jeo, ti si gladan. Nema drugo. Ja se vučem, siđim dole. Oni kažu, pa mi ne bi mogli jest, mi jedemo, a u glavi nam, a naš Nedžade gladan. U Kruševskom kraju, kako vas zovu, Čarapanima, nema ni gradića, ni varošice, ni naravno Kruševac kao centar, nema, a da ja sa njima nisam gostovao. Pa i njihovim rodnim selima Radojka iz Globodera, tamo živio njen otac Tika, Globodera, čuvina mlikaš, a Tina je rodom iz Mrmoša, to je ovdje susjedno selo, i tamo sam bio. Ja sam imao moralnu obavezu da snimim jednu pjesmu njenu, koja je bila meni namijenjena, ali sticajem okolnosti, zbog jednog nesporazuma, ja i nisam pjevao na saboru, to ono, ne pitam te moja mila, da li čija ljubav bila i ne pita i ti mene koje mlade ljubi žene. To je prekrasna pjesma. Ja sam osjećao za moralnu obavezu da tu pjesmu ja snimim ponovo, ali apsolutno u njenom aranžmanu i onako kako je zamislila da ja pjevam. Ja sam snimio, ja sam me pozvao telefonom, ja sam njoj pustio tu cijelu pjesmu da osluša, ja sam čuo tamo njene jeca i njen plač. Na kraju mi je rekla, Nedžade bre, oni mene usput da kaže, nisu zvali Nedžade, nego Nedžade, dugo A. Od milja su me tako zvali. Rekla mi je jednostavno ovako, Nedžade bre, jedini, još ti ostao pravi. To se sjećam. Tinetu Živković koji je umro u Švajcarskoj, sam bio na sahrani u Beogradu. I ja sam ga pored ostali iznio.
iz Saborske crkve, a posle kad Radik umro nisam mogao biti na sahrani, ali sam se odužio na svaka moj mogući način da odam svoje počasti, to danas činim i nikad i nikad i nikad neće biti ni jedne moje emisije, bilo televizijske, bilo novinske, a da Radojka i Tina nisu pomenuti. Nema ništa slađe od pune vinske čaše, nema ništa ljepše od ljubavi naše. Ljubav je ta koja spaja sve, za nju se živi, zbog nje se mre. Ljubav je ta koja spaja sve, za nju se živi, zbog nje se mre. Prave sreće gdje ljubav nije bila, nema duši mira bez njenih toplih krila. Ljubav je ta koja spaja sve, za nju se živi, zbog nje se mre. Ljubav je ta koja spaja sve, za nju se živi, zbog nje se mre. U onom vremenu kada su bili duet, imali su jedan zvučnik, naravno jedno pojačalce, i s njima su išli tri ili četiri pevača, Danica Obrnić, Vule Jeftić, Marija Grozdanović, mislim više ne mogu se setim ko sve, ali znači iz te neke starije plejade, naravno kasnije kad je taj ansambl što napravljen sa više ljudi, pojavili su se i novi pevači, ovi su prestali više i da pevaju tako. Naravno, da ne pomenem i Nadu Mamulu i svašta. I još mnogih ljudi drugih, ali mnogi pevači, naročito iz Bosne. Nedža Salković, koji je najduže s njima pevao, Safet Isović se mnogo, mnogo, Beba Selimović, ovdje iz Srbije neću da pričam, mislim, svi ovi pevači koji su bili, mislim, glupo je nabrajati od Tome Zdravkovića, pa mislim... Lamartinova 20 je bilo
svratište ili kako već da kažem jedna vežbaonica, gde su svakodnevno dolazili pevači, kupljali se, vežbali, tako da sam ja još kao dete imala tu čast da upoznam jednog Safeta Isovića, Nadu Mamulu, Nedžada Salkovića, Lepu Lukić, Veru Ivković. Oni su bili kao porodica. Sva ta gostovanja, oni su, znači, družili su se, išli su zajedno, gde god je šta bilo, svraćali su i ovdje u Globoder. Bila im je čast da dođu ovde, Nana je volela da pokazuje odakle. Nikad se nije stidela da kaže, ona se ponosila da kaže da je ona iz Globodera. Safet Isović, mnoge pesme mu je Nana komponovala i pratila ga. I stvarno je to jedan velikan, jedan čovek koji ne samo da je pevao bosanske pesme, on je bio omiljen i u Srbiji, ni manjeg čoveka, ni većeg glasa. Otišla je i pravi nasa, nestala je bez draga i glasa, svjetla je. Već nedelju dana, a bogove suze lijena. Ne plaću mama, pale grdje, što je ljubav žalom suze lijena. Nada Mamula, ona je rođena Beograđanka, samo što je bila udata za Bosance i onda je pevala bosanske pesme. Glas neverovatan. Nana je pratila na mnogim pesama, mislim da je komponovala mnoge njene pesme. Tako da je, eto, to je ta ekipa. Nedžad Salković nije mogao da dođe u Globoder. Pozvan je više puta, jer stvarno bi nam bila čast da Nedžad dođe kao neko ko je sa njom dugo sarađivao, dugo radio. Onda Nedeljko Bilkić i Dušica Bilkić su bili isto nerazdvojni. To nije samo da su se koncerti održavali. Sećam se, ode se recimo na more i hotel Jugoslavija u Splitu, mislim da se tako zvao, i svako veče tamo su koncerti održavani. Sećam se, Muharem Serbezovski sa svojom porodicom je bio i to se kao porodica živi život, koncerti su uveče, danju se ide na plažu, stvarno su ovako jedan život muzičara i umetnika baš je ovako bio lep u to vreme. Nikad ružnu reč nije tu postojala da su ovi neki Srbi, oni, verujte, znači to prijateljstvo su ostala do njihovog kraja života. Nedeljko Bilkić zamolio je Radojku i Tine da ja kao dečak nastupim sa njima. Radojka je to prihvatila i ja sam se pojavio. Za mene je to bio veliki dan, veliki koncert, veliki događaj, doživljaj. Posle toga je njen komentar bio koji ću pamtiti uvek. Krivo sedi, ali pravo besedi. Ovaj mali mnogo lepo svira. Djevojke preko gora sve do sinjeg mora, ali ni jedna ne uze mi samka, samo divna mlada Leskovčanka.
Kad mi je javila Snežana da želi da piše knjigu o Radojki, moj zadatak je bio da odem u istorijski arhiv i sve što mogu da iskopam o poreklu porodice Tomić. Verujte, to je bio mukotrpan rad, ali puno toga sam saznala iz knjiga i pričajući familiji. Tihomir Tomić, otac Radojke Tomić, pa onda ide Mateja Tomić, pa ide Toma Tomić. Matija je bio, mogu da kažem, narodni poslanik i bio je guslar. Tako da mislimo da to muzičko nasleđe potiče od njega. A posle Tome Tomića uopšte nisam uspela da uđem u trag, mada su mi rekli da Tomići vode poreklo iz Crnišave. Eto, to je nešto što sam uspela da saznam i da su se Tomi, kao Tomići su se doselili ovde u Globoder u 18. veku. Tradiciju muzičkog stvaralaštva nastavljaju sinovi, Slobodan i Zoran. Hvala Bogu, još su živi i zdravi. Zoran je penzioner, živi u Beogradu. Njegova ćerka Milena je u Dominikanskoj Republici, svira violončelo. Slobodan je u Australiji sa svojom porodicom. Aleksandar isto svira violončelo. A Marija se vratila za Beograd sa porodicom pre nekoliko godina. Ona je profesor violine i bavi se operskim pevanjem. Marija ima sina i ćerku. Ana svira violinu, Milan kontrabas. A Milenin sin Nikola, on je na konzervatorijumu u Americi i vrstan je muzičar, bas gitaru svira, peva. I baš se onako bavi drugom vrstom muzike, ali svakako je fenomenalan. Ovi dani Radojke i Tineta Živkovića koji smo mi ovde u Globoderu pokrenuli pre, ja ne znam više, pre 12 godina, to je bila želja ljudi, umetnika, familije Radojke i Tineta koji znaju koliko je bitno da se čuva uspomena na njih, da se čuje harmonika, da se pevaju pesme koje je Nana i komponovala i pratila mnoge pevače. Iznenađen sam odazivom Radojkinih saradnika dok je bila živa. Ona je stvorila
mnoge pevače, među kojima je i Nedžad Salković i Bilkić i tako dalje, da ne pričam, a koji su tražili da bi došli ogromne pare, a to je stvarno bruka. Lepa Lukić mi je rekla, kaže, ja uzimam za takve stvari 1000 evra, a vama ću dočiniti za 500. Ja apelujem na umetnike da ne dozvole da nestane sećanje na ova dva divna umetnika, jer stvarno imamo čime da se ponosimo. Nane negovala baš srpsku tradicionalnu muziku. Carica na harmonici, velika Radojka. Moja majka. Nana je umrla 2002. godine, nekoliko dana pre svog 79. rođendana. Nije sahranjena u Aleji velikana kao ni Milutin Tine Živković. Ni to ne želim da komentarišem, ne znam zašto. Možda nije ni bitno. Bitno je da oni ostanu u sećanju ljudi, da mlađe generacije čuju za njih, da jednostavno živi ta muzika, a dogod postoji selo Globoder, ja se nadam i ljudi dobre volje da će ta manifestacija da bude ujedno jedno sećanje na njih i jedan nezaborav. Svakog dana, svake noći, željno čekam kad ću doći, da zagrlim svoju decu, ja ne tražim veću sreću. Da zagrlim svoju decu, ja ne tražim bolju sreću. Thank you.
Bila je ovo muzičko-dokumentarna emisija televizije Melos Kraljevo o Radojki Živković. Vreme i ljudi. Vreme i ljudi. Vreme i ljudi.